Ministarstvo odbrane 2015. godine proglasilo je fabriku reznog alata za fabriku od značaja za sistem odbrane Republike Srbije, a 2017. je pribavljena dozvola za proizvodnju vojne opreme i naoružanja. To nije sprečilo Privredni sud u Čačku da u prošloj godini donese presudu o oduzimanju dela fabrike u ime namirenja duga prema jednoj čačanskoj firmi, i to pogona za izradu kugličnih vretena u Hajduk Veljkovoj ulici, koja snabdeva kompletnu namensku industriju Srbije. Radnici pogona danas su po sedmi put sprečili sudske izvršitelje u nameri. Predsednik Samostalnog sindikata fabrike reznog alata Milutin Nikitović ističe da su radnici saglasni da se poverilac namiri, ali da se mora naći adekvatniji način. Zašto je problem da radnici izađu u samošinu? Pa ovdje je malo komplikovana proizvodnja, tu su kuglična vretena, tu su male tolerancije, a i sada ne pričam, opet zna se da radimo za vojnu industriju, sve to, tako da je svako pomeranje svega toga koje je fundamentirano veoma komplikovano. I pitanje je da li bi moglo, i ako se prekine, da li bi se nastavilo u kom obimu i sve. Tako da je taj deo baš komplikovan, ovaj ovdje, ta proizvodnja u odnosu na neke druge delove fabrike. Dug koji se namiruje sa kamatom iznosi 4,6 miliona dinara. Radnici su za rešavanje spora, ali osim što smatraju da se izrada kugličnih vretena ne sme ugroziti, mišljenja su da je procenjena cena spornog objekta na parceli od 36 ari u Hajduk Veljkovoj neprimereno niža od realne. Upravnik pogona Ljubiša Mijajlović izrazio sumnju da je sud odluku doneo spram atraktivnosti lokacije. Taj dug je postao aktualan onog trenutka kad se ovdje počela probija ulica. I ovo postala lepa građevinska zona. E tad, od prošle godine 17. odjedanput dolazi ta tužba i svi ti kamate i ostale stvari. Fabrika ima jako puno placeva i svega toga. Zašto baš ovaj? I to bez ikakve konsultacije. Znači, pitajte na šta možemo mi da damo da namirimo taj dug. U skladu sa strateškom važnošću fabrike reznog alata, Ministarstvo odbrane poslalo je dopis Privrednom sudu u Čačku u kom se traži obustava postupka izvršenja i namirenje duga na drugi način. Ali se sud o tu sugestiju oglušio. Predsednik Srpskog pokreta Dveri Boško Obradović, koji je danas sa odbornicima pružio podršku radnicima, optužuje nadležni sud za korupciju. Ne može imovina preduzeća koje je bitno za odbranbenu bezbednost države biti predmet sudskih izvršenja. To znaju i Privrednom sudu u Čačku. Dobili su više navrata dopise Ministarstva odbrane sa jasnim sugestijama tog tipa i oni se oglušavaju, dakle, od dva zakona, od nekoliko ministarstava i pokušavaju na silu da otuđe ovu imovinu koja se naravno nalazi, kao što vidite ovdje, u poprilično strogom centru grada Čačka i očito je neko baci oko da ovdje za jeftine pare dođe do atraktivne lokacije. Ja ne vidim šta drugo može stajati iza ovih odluka Privrednog suda u Čačku, iza kriminala i korupcije. Fabrika reznog alata trenutno zapošljava 558 radnika. Od 2015. godine u procesu je restrukturiranja pod zaštitom Ministarstva odbrane, a država kao većinski vlasnik u potrazi za strateškim partnerom.